Znači, prethodna vlada, prethodni režim i DOS-a su vojsku namerno marginalizovali, smanjivši brojno stanje od 100.000 ljudi na sadašnjih 32-33.000 ljudi. Dakle, od toga imate možda 8-9.000 vojnika, ajde nek bude i 10. Ostalo su oficiri po štabovima, službe, bolnice i tako dalje. Konobari, kelneri, čistačice i to. Znači, vojska brojčano, sistem odbrane broji 33-35.000 ljudi, ali nemate toliko vojnika. Zašto je to urađeno? Zato što je očito sa zapada tako diktirano. Ceo proces smanjivanja brojnog stanja vojske, prestrukturiranja, zatim nova organizacija vojske, sve je rađeno po modelu koji je diktiran iz Vašingtona. I to su prethodne vlade radile. I sad, nova vlast je samo nasledila ono što je zatekla, ništa drugo. Vi ste i vojni budžet dimenzionirali takav i osim toga, setite se koliko su puta od bivšeg predsjednika Tadića pa ostalih stalno govorili da mi ništa vojno nećemo rešavati, da Srbija više nikad neće ratovati. Onda se zapitate, pa šta će vam vojska? Ne znaš šta je rekao izraelski načelnik generalštaba? A mi trebali da se ugledamo na državu Izrael u mnogim stvarima, da ne kažem u svemu. Izraelski načelnik generalštaba rekao da vojska Izraela ima samo dva posla. Ili ratuje ili se sprema za rat. Mi naravno ne ratujemo, smo rekli da nećemo, ali se i ne spremamo za rat, pošto vidimo kakvu vojsku trenutno po brojnosti imamo i opremljenosti imamo, onda se pitamo, a čemu onda?